Polako. Tak mu je to. Ljetuj! Ljetuj! Sad ću malo. Lavo, ne daj Kemilu, ne daj Kemilu, ne daj Kemilu. Kako je udari. A dođi da ubaci ukoske. Dođi, dođi. Treba se i kate. Kako je to moguće, nikako? Svi u familiji plavi, ovo su njega smeći. Ima je prčkava kosa, u njega ravno. Ovo je... Imamo redu kjeva. Imamo redu, tako? Ruku, natisali u redu. I nema svi. Mene je roda dobila kjeva. Pa nije da nešto. Pa nije da to da dobro sluša, otaje.